drugari, ovako stoje stvari. Žar u cigari, inspiraciju mi pravi Lule Bljugica, novi klip je ludnica. Zabodi se i gledaj, ali prvo Debra Bljugica. Gde ste pljugari? Šta radite? E ovako pljugari, danas ćemo uradimo prank, brate, na ortaka. Reći ćemo tu mi je inače ortak, mislim da me ne čuje, brate, da će Bog da me ne čuje. Reći ćemo u fazonu kao, brate, znaš, imam problem, tamo vamo, Dajana je trudna, tamo inače pozdrav moju devojku Dajanu, ljubim te, znaš, reći ćemo kao, Dajana je trudna, šta da radim, tamo on ima šokir, on je totalno protiv te priče, trudnoća, kurac, palac, to reću, jebi ga kao puku kondom, znaš. Brate, šta se radi, kurac palac. Malo ćemo toga napržimo, brate, tako im stavim kameru. Debil sluša rastu. tako im stavim kameru da uradimo to. Tako da, ajde vidimo kako će proći, braću. Šta radiš, Stebra, A? Šta radiš? Neće punjač tebra, lepo mi puni, pa malo nama što ću lepo. brate, znaš, sam bio u ono... Moram da se otiče. A? Znam. Sam bio, brate, u Crnoj Gori, brate, tamo, znaš da sam i ovu novu ribu našao i sve to. Novu ribu, ono dalje? A. Gde ti sok? E, brate... Gde ti sok? U frižideru. Nema. I? Uzmi kečap, te. Imaš kečap, i? Pa ništa, brate, znaš, kao... Zaljubio si. Iskreno jesam, zaljubio sam sve to stoje, ali imamo jedan mali problem, brate. Što me jebe, evo, već dva dana, brate, a ne znam kome ja kažem Kevi, ako kažem ima ono da me rokne. Koji? A? Koji? Ej, ne čujem ti ništa, ajde dođi vama sedi. Ti si Rakić. Reper, dečka. Aj, ozbiljno je ovo, druže, ono, stvarno mi je veliki problem, brate. Koji problem, zaljubio si se? Nije to, sedi, brate, imam veći problem. Sedi tu, ajde. Ne vraćaj ništa, ja ću posle sve vratim, ostaj, moram da ti ispričam. Pa buci se kao da se kod sebe kuće. Eto. I vrate, i znaš da smo, ono, da sam dve, tri noći bio kod nje u apartmanu i sve to, brate. Dobro, spavo. Vodili ste ljubav. Da, brate, heftali se i to. Kažete lepo, vodili smo ljubav, ako se zaljubi. Pa jesam, brate, vodili smo ljubav, brate, i taj ima jedan problem što, eto, ona mi danas poslala sliku, brate, testa za trudnoću. Znam, je ovličku. I, brate, se, piše da je... I sad kao trudno. Pa, brate, ono, piše da jest. Pa ne može da jel tako si jebi s kondomom, ljubite, brate. A problem je što, brate, tu noć sam bio, znaš, onom peoplesu, ono, i ubio se od alkohola i... Koliko se ja sećam kondoma kod sebe nisam imao. Da kenješ tebra, mene vataš mi te fore. Ne vatam te tebra fore, ja ti ozbiljno kažem, ono, ne bi te ja zajebao. I šta ćemo sad? Pa ti mi reci, ne znam šta ću sad tebra ono. Kenješ tebra, znam. Ne kenjam tebra, ozbiljno ti kažem, što bi te zajebao za takve stvari, da su ozbiljne stvari. Kako kenjaš, smeneš se. Ne smijem se tebra, ne smijem se, razumiješ, stvarno je ono. Šta? Odmah bortis. Ne mogu da abortirat tebra, onoliko še ima... Koliko ima, jebim ti mamu, abortira odmah. Ne može da abortira, kasnije ona neće moći rađa, to je rizično, razumiješ? I jebe sine, da ćeš da dobiješ dete za 18 godina. Pa, brate, ono, želeo sam od uvek, razumiješ, da postanem tata, da, brate, ono, razumiješ? E, Luka, ne seri, jebat ću ti mamu, pičku, a tate, nemaš ni 18 godina punih... Duže punim u decembru 18, kako ti... I hoćeš da posle nešto ćale. Da. Da ima malo dete, brate, još ako da Bog da je muško, razumiješ. Ovo ću vam kaže mani životem. Nećeš moj Kevi to reći. Ovo ću vam kaže mani. Nećeš moj Kevi to reći, moj Kev ovo ne smijem saznam. Gde rodi malog Bijelovića, trčkara, a Keva da ne zna. Pa ne, nego jebi ga reću i kad bude bilo vreme, šta da radim. A lupo ti ćeš da budeš izbačen iz gajbe. Ni prvi, ni posljednji put, brate. Šta radim, onaš, trudna je i ono... Ne znam šta radim. Ti si debil. Pa nisam debil, samo... Retaš, ono.
A šta ću vrati? Šta bi ti radio? Možda dobiješ da abortira. Neće abortira. Ne možda abort, neću ja. Hoću, vrate, da dobijem sina jednog, brate. Ja ga nazovem Peđa po mom tati, brate. A šta ako je... Neće biti žensko, neće. Ne, ti si retard. Ti je bio, ako neće abortira, tu ko bi u stomaku. To, brate, evo, kažem, kažem. Zašto bi je tu ko u stomaku? To ti si jebim to. A, brate... Šalim se, ne bi. Ali buraz, to se malo zajebao, malo što kaže, u sreći nesreće, ako se tako kaže. Nego, ti si retan, ne znam šta da radiš, piti da abortiš. Ja nju volim. Druže, 10 dana se zajedno, ali ti kažeš da nju voliš. Brate, ja nju volim više od svega na svetu, razumiješ? Ti si dečko retan. Ne, piti to ozbiljno. Ne, ja ti ozbiljno, kad mislio sam, brate, kada, stvarno, kada se brate porodi, ako je muško, brate, da ga nazovem Peđa po mom tati i kasnije jednu devojčicu, nazovem Ana po mami. Ili Tamara po njenoj mami. Ti si retard, e, brate, ti debil, brate. Nemoj to radiš, abortir. Neću. Abortir? Neću. Ja ću zovem Anu. Nemoj da zoveš. Ja ću zovem Anu, brate. Ne. Ko žalim se te, bra, zajebam te. Mrš, jebem ti ja mamu, ja ubiču. Koja, bre, koja trudnoća, nema trudnoće, bre. Samo zaštitu, bre. Samo zaštitu, bre. Samo zaštitu, pljugari, koristite. Zajebali smo. Idi, bre, sine. A, brate, ali sam ti izlero lepo, a? Se osjećaš izlerano. Puši bre kurci, ti je ler, sjede. Tako da, pljugare, eto, uspeli smo ga zajebemo da je trudna. Aj ti glup ko kurac, te bre, kad ja ne koristim zaštitu, majke. Te bre, ako si bio pijan. Pa ja da sam najpijaniji, brate, uvijek zaštitu koristim. Pljugari, izvukli ste poruku iz ovog klipa. Svi da bi se nadrko otišao. Brate, moram sada da izgledajmo. Aj, vidimo, ne zapravite na Instagramu, šeo.